Dobrodošli u novi video. Kako se lako pređete kada želite trenutne manifestacije? Danas o tome želim da govorim. I u ovom videu ćete čuti da je inače 99% ili približno tome već završeno, dakle energetski završeno to što želite, o čemu ste dugo razmišljali, što želite da vam dođe. Dakle, energetski je završeno pre nego se pojavi bilo kakav, ali zaista bilo kakav dokaz toga, ja bih rekla fizički dokaz toga. I to danas želim da vam pojasnim. Ja sam i snimila jedan video, zašto, samo da setim kako se zove, zašto želite da nešto dođe odmah? Ili šta se dešava kada nešto želite odmah. Dakle, to sam snimila i onako baš vam je to i bilo jasno. I ovu temu sam zapisala skoro i rekla čekaj da im ovo pojasnim, jer je zaista veoma važno. Dakle, vi polako shvatate, usmeravate svoje misli, razumete da manifestujete ono što jeste, jer ako osjećam, recimo šta to znači, ako osjećam da mi nešto stiže, onda mi to stiže, onda je to tako, jer ja i po osjećaju već vidim, moje misli su prvobitno prouzrokovale taj osjećaj, ja već i osjećam da to stiže. I naravno, manifestujem ono što jesam, moje misli su usklađene, čak i osjećaj je krenuo to da mi govori i već nakon toga to je tu negde za mene. I vi već to donekle razumete, ali često vidim kod ljudi, zaista često, i mislim da će ovaj video u tome jako pomoći, zaista često vidim da kao shvatili su oni to, ali već tu i pojavlja im se dobar osjećaj. Ali oni nekako se pitaju još, onako kreće neka, onako možda misao iz prošlosti, možda vas neko onako... ono, kaže vam nešto u toku dana pa vas vrati na to staro stanje, kao ma ne može, ma šta si ti umislio, šta si ti umislila, šta ti misliš, kao ono, vrati se kao u stvarnost, kao ono, otvori oči. I onda se vi čak i tu zapitate, bar sam se ja pitala, čekaj, ti mi govoriš da otvorim oči, ali kad pogledam tvoj život, nešto i ne primećujem da su ti oči baš otvorene. Ali zaista morate biti trezveni da biste živote svoje menjali, morate biti trezveni i dobro slušati one koji vam nešto pričaju. I onda zaista kad pogledate to tamo kod njih, pa nije nešto to što biste možda vi živjeli, a pazite, govorim vam da otvorite oči ili da ne znam nija šta, ili da se pripremite na život, na stvarnost, da se pazite i ko zna šta. I onda, dakle, tu vas neko tako isto malo onako obori i vi se vratite. I onda kao, pa još mi to ne stiže. Bilo šta da je u pitanju, da je to ljubav, da je to posao koji želite da radite, da je to rješenje nekog odnosa, da je to san koji ste krenuli da ostvarujete. Dakle, bilo šta. I vi onda kažete, pa još ne stiže. Još ne stiže, ne shvatujući da je skoro 99% sveukupne te vaše kreacije energetski završeno i pre nego vi vidite dokaz toga, pre nego se taj dokaz ovde fizički, rekla bih, manifestuje. Dakle, dogodi vam se to, desi vam se to, u život vam dođe neka osoba, neko vam nešto preporuči, dođu neki ljudi da vam u nečemu pomognu, pronađete nešto što ste tražili, niste mogli da nađete, pojavi se čovek za vas, dakle, to nešto fizički što želite. Dakle, to je već završeno, 99% toga, energetski, jer mi smo energija, je već završeno. Pre nego što se desi bilo kakav pojavni dokaz toga. Ali ovo treba da znate, da biste ostali mudri u tom trenutku i rekli, pa to mi stiže,
to je na putu k meni. I tu ostali, dakle, mudri, prisebni, trezveni, ne dozvolili da vas drugi u tome onako poljuljaju, nego onako ostati sami sa sobom, usaglasiti misli i da umjesto toga, da u tom trenutku kažete još mi nije stiglo, što većina uradi, i onda im se to zaista pojavi, još nije, vi tu budete mudri i kažete tu je, stiže. Ja sam govorila namešta se ili sprema se. Ne mora mi to doći odmah, znam da mi stiže. Dakle, govorila sam ono što mi u tom trenutku budilo dobar osjećaj, davalo snagu, što sam osjetila da i moja duša to tako vidi. Jer ako moja duša to već zna da može i da njene misli su u skladu sa tim, ja ovdje treba da se povežem u skladu sa dušom, izvorom, kako god vi to nazivali. Dakle, umjesto toga, u tim trenucima, da kažete pa još toga nema i primećujete stvarnost, tu treba da budete mudri. Da ono, koristite ono što mi je prirodno dato i kažete sprema se, tu je za mene, stiže mi, na putu je k meni, idem da se opustim, idem da uživam, idem da odradim taj i taj posao, idem da se posle prošetam, idem. Dakle, šta je ono što vas uzbuđuje u toku dana da radite, za šta imate vremena, što volite i tako dalje. I to vam pomaže da ste što bliži tome da je to zaista na putu k vama. Jer ako ste besni, ozlojeđeni, mrzovoljni, kritikujete druge, sebe, i pričate kako još nečega nema u vašem životu, manifestuješ ono što jesi, da toga nema. Jer tvoje misli, čak i tvoj osjećaj nakon tvojih misli je takav, pa još toga nema, nije to za mene, to se drugima dogodilo, meni ne može. Razumete šta želim da vam kažem? Zaista želim da shvatite da vi ste toliko želja poslali i tu ljubav koju želite da živite. Evo, daću vam sad neke primere, recimo kroz iskustvo. Ja sam mogla reći da je 2 ili 3 godine uopšte kada sam shvatila da mogu da mogu da osvestim svoju vrednost, da zaslužujem ljubav, da želim živeti ljubav, dakle bilo koji vaš san. I tu je naravno prošlo, ja sam puno želja poslala o tome i naravno da sam proživljavala različite suprotnosti. To je bilo ono sve sem ljubavi, ali upravo to što ne želim mi je najbolje pokazalo šta je ono što želim. Pa zar te godine koje su tu prošle, dok se sve to događalo, da bi sada živela san ljubavi kakav živim, pa zar to nije bilo vredno toga? Naravno da je bilo vredno. Nego vi mislite onako vezani ste za te godine, kao previše par godina da nešto ostvarim. Pa nije previše. Previše je da ne ostvarite to nikada, misleći da to ne možete ili da za to niste stvoreni. Da li je ljubav u pitanju, da li je bilo šta u pitanju. Dakle, razmislite dobro o tome. Vi, recimo, kako još da vam pojasnim, to da je 99% same te kreacije toga što stvarate već završeno, recimo, vi planirate put u Italiju, gde god, u Španiju. I znate da ćete otići tamo. Polako ste skupili ono što vam treba, uradili ste sve papire, zakazali ste put, sve što ide uz to. I šta se dešava? Dakle, 99% tog putovanja je već završeno, ali vi ste još ovdje. Niste ni u Italiji, niste u Španiji ili koje je to vaše odredište. Ako sebe tu spustite, dakle na običnom primjeru to možete vidjeti, ako sebe tu spustite i kažete ništa od tog putovanja, džaba svi ovi papiri, džaba osiguranje, ništa. Razumete? Ne, naravno da to ne radite. Vi znate da ste sve to uradili i da idete na to putovanje i pripremajući se za to putovanje, vi u tom procesu uživate već u tom putovanju. Već uživate do tog odredišta. I onda kada uživate u svemu tome i kad tamo stignete i tamo ćete uživati. Jer vi već znate da tamo idete i da ćete tamo stići. Dakle, već treba da znate
da ste već krenuli nekako polako, neko je na početku, neko je u sredini, neko je tek počeo. Dakle, da vi već polako menjate svoje misli, ako ih menjate, dobro poradite na tome. Polako već znate da će vam to donositi drugačije osjećaje, a da nakon tih osjećaja, što su vam, dakle, više usklađenije misli, to su više usklađeniji vaši osjećaji, i to je i ta ljubav, ti snovi koje želite da ostvarite, odnosi, poslovi, šta god prihodi, da vam to stiže. Ali ne tražite odmah trenutnu manifestaciju. Jer ako tražite odmah trenutnu manifestaciju, vi još uvek u to ne verujete. Vi ne verujete da stižete u tu Italiju, u tu Španiju, na taj posao, u tu ljubav, da vam ti prihodi stižu ili šta je već ta fizička pojava, fizička manifestacija. Dakle, dobro ovo oslušnite. Dakle, nemojte, vi se tu pređete. Tu se pređete. Jer tražite da trenutno nešto vidite. Daj mi to trenutno. Daj mi to što pre. Šta? Kakva je onda to energija? Dakle, još uvek niste usklađeni s tim i morate još dugo, dugo da na tome radite. Razumete šta želim da kažem? Dakle, 99% svega toga o čemu već razmišljate, polako menjate misli i tako dalje, se sprema za vas. Tu je, dostupno je. Ja sam rekla, dostupno je. Sve što je drugima dostupno, dostupno je i meni. Samo ja treba sa tim da se uskladim. Ja treba sa tim da se uskladim. Dakle, drugi su se mogli uskladiti, mogu i ja. Ako se jedan Wayne Dyer mogao uskladiti sa tim, kada su mu govorili, evo recimo za moj san, da ne treba da izda knjigu, da ne treba da uopšte krene sa tim, ono, opameti se, ostani u školi, šta ti misliš? Ali on je ipak sve to prebrodio jer je znao da stiže. Nije se fokusirao na trenutna stanja, trenutne manifestacije, nego je uživao u svemu ovome što polako stvara i onda je znao da stiže na to odredište kada je prvu svoju knjigu izdao. Kao što je to bio slučaj i sa mnom. Isto sam to prošla, proživljavala sve i svašta. Nisam gledala trenutnu stvarnost koliko god nekad bila onako i teška i svakakva. Ja sam rekla čekaj, stvaram svoje delo, uživam u tome, sve će se to namestiti. 99% ovoga je već završeno. Pre nego što mi se pojavi fizički dokaz, tačnije ta knjiga koja je izdata, stoji u knjižarama i tako dalje i tako dalje. Eto, neki od ovih primjera, nadam se da će vam pomoći da budete mudri na tom putu, da znate, ali doista da znate da je to već završeno energetski. I ako radite na tome, ako delate iz toga, postupate iz toga, jer tada onda manifestujete ono što jeste, i misli su vam usklađene, i namere su vam usklađene s tim, i u toj stvarnosti, što biste rekli, ali ovo je stvarno, još toga nema. Odmah se setite, neka vam se odmah lampica upali. Ne, neću tako misliti, već se prebacujem na stiže mi. Tu je za mene. Pa 99% toga je već završeno. Pa nemam više zašto da brinem. I tako dalje, i tako dalje. I onda se to poklopi i onda to stiže. Nekada će za neke stvari proći nekoliko godina. Ali godine nisu ništa za dušu koja vi jeste. Ali ako fizički samo budete gledali, e onda će vam biti i predugo i još toga nema i dugo ćete tabati u tome i pogledajte ljudi, ili ste vi jedni od njih koji tako dugo tabaju u tome i samo pričaju o tome, nema toga ili previše da ja na to čekam ili ne znam ti ni ja šta i upravo to žive. Godine nisu ništa za dušu. A za fizičku stranu, ako samo fizički gledate na nešto, onda to može biti zaista predugačko. Nemojte se uloviti u tu zamku. Budite mudri, opustite se, jer to već stiže. Tu je za vas. Uskladite svoje misli. Polako će dolaziti i osjećaj koji će vas podržati. Zadržite taj dobar osjećaj i samo gledajte šta se dešava. Uživajte u tom putu jer je sreća u samom putu do svih tih pojavnih stvari. I zar to nije sjajna vest? Pa i vi ste i došli ovdje da rastete u tome,
da se pojavi različite suprotnosti, da se vidi da li ste vi zaista za to, da li ćete svoju mudrošću sve to prebroditi i ići napred i ne posumnjati, čak i kada svi oko vas u to nešto što vi želite sumnjaju, vi ostanete dosledni sebi i verujete. I to će vaš put i popločati. Vidimo se u nekom narednom videu.